0,56 metara. Kvadar je bio drvenog materijala. Sila za desno i koristili smo osnovni zakon kretanja, mi smo koristili zakon i također smo koristili neke formule iz 7. razreda i niski zrak. Ubaci prvo u obič. Kad su stavili ove dve sveske, kad je najbolj bio veći, da će ti biti brže kreti. Težina u vazduhu minus težina u vodi. Što znači da je sila potresa. Puci! Znate šta je bio naš zadatak? Da istražimo Arhimedovu silu. A znate kako smo to uradili? Pa tako što smo koristili formule i zakone koje smo naučili u 7. razredu. Mi smo u ovom zadatku imali oblast kretanja. Imali smo planinari Za nas koji volimo umetnost, ovo je jako divno mesto, uživamo u jesenjim bojama i jedva čekamo da se vratimo ponovo. Vrlo sam zahvalna i ponosna što sam prisustvovala ovom kampu. Pored učenja i ogleda imali smo i razne druge aktivnosti kao što su disko, sportske aktivnosti, šetnja, karaoke. Također sam zahvalna na svim stečenim novim prijateljstvima, na svim mnogo dragim i finim ljudima i stvarno smo uživali. Za svaku kovertu kako nađete, tako se skupite, treba da odgovorite na zagonetke. Kad odgovorite tačno na zagonetke, ja vam dajem uputstvo da nađete sledeću kovertu. Kovertu ima i 8 i odgovori tačno na sve zagonetke, taj je pobednik. Može? Hotela. Jedan kraj gore, drugi kraj dole, oko osnovca delimo sile i role. Čekaj, boje. Jedan kraj gore, jedan kraj dole, oko osnovca delimo. Bilo nam je jako lepo i baš smo se zabavili zato što je ovo drugačije kao u školi što radimo. Radili smo timski rad i zbog svoje brzine i timskog rada osvojili smo prvo mesto. Danas smo imali zadatak da pronađemo 16 zagonetki i da ih rešimo i ko ih prvi reši bio pobednik. Mi smo zauzeli drugo mesto i bravo za tim. Ovo je moj tim. Naporno smo radili i osvojili smo 3. mesto. Ovde na Goču sa našim drugarima je bilo prelepo. Instruktori su bili super, kvizevi, sve je bilo lepo i druženje je bilo baš dobro. Evo, proveli smo jedan divan vikend ovde na Goču.
Zahvaljujemo se Centru za stručno usavršavanje zaposlenih u Kraljevu koji su organizovali ovaj kamp fizike. Divno druženje sa decom, jedno divno iskustvo gde se deca družila, učila fiziku, videli su da fizika nije samo između korica udžbenika, već i da ima veze sa svakodnevnim životom. Imali smo radionice, naučne radionice gde su učenici radili laboratorijske vežbe, radili su male oglede, imali su i računske vežbe, kvizove, razne pitalice i tako dalje. Između toga imali su sportske aktivnosti, lepo su se družili, jedno divno iskustvo i za nas predavače i za decu.